Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan možda veoma skup video. Danas na Hellcase-u otvaram kutije dok ne dobijem neki nož. Naravno, nećemo otvarati kutije koje imaju samo noževe, jer ovaj video bi trajao 2 minuta. Otvarat ćemo kutije u kojima postoji naravno i mogućnost dobijanja noža, rukavica, pištolja, puški, šta god već. Vi znate već koliko ste novi, like, subscribe, ne moram o tome da pričam, neću uopšte, znaš, se ponavljam, brate, jedno milion puta sam vam rekao. Ja ne znam dokad više da vam pričam. Otvaramo kutiju koja se zove Indomitable, Indomitable, nešto tamo na Hellcase-u, tako da neću previše da dužim. Kutija košta $50, znači nije jeftina. Imam toliko para da otvorim 20 ovih kutija, ako iz 20 kutija ne pade ni jedan nož, onda završavamo video jer nema više para na Hellcase-u. Možemo da krenemo, vi kao što znate, Hellcase, promo kod Rema imate u opisu live-a sve moje linkove i imat ćete pinovan komentar na video da vidimo da li možemo da daš malo da pratite. Moram da se vi nekad pitate, brate, šta li ove da ih priča? 100% se pitate to. Tako da, evo ove kutije, evo šta možemo da dobijemo iz te kutije, znači imamo ove Blood Pressure rukavice, Fade M9, što bi bilo bolestno da se dobije, Skeleton, to mi je jedan od omiljenih noževa koji nisam imao, sviđa mi se animacija, Karambit, Black Laminate, Doppler, Bayonet, imamo ove rukavice i imamo ove AVP gluposti i sve ostalo što treba. Znači, $50 neće biti lako, ali nadamo se, u posljednjih 24 sata niko nije izvukao nož. Nadamo se da će, znaš, možda sam dobru kutiju izabrao. Ali ajde da vidimo. Bye! Prva! Vrti, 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 sine! Tebra, za... Zamisli da mi je prva kutija bila nož, i to je to, završava se video, razumeš, nema šta dalje. Ali da je prva kutija bila nož, to bi bilo bolesno, iskreno, bolesno. Ajmo, sljedeća kutija, i to Skeleton, i to Skeleton. Sljedeća kutija... Je, ovo je otišla! Brate, zašto me sprda ovako? Zašto ja ti iskreno, stvarno bih prekinuo video, da izvučem nož, to bi bilo to od videa, znači... Toliko traje video. Znači, ja ne mogu da verujem šta se dešava upravo. Dobro, dva puta blizu noža, ali nedovoljno dobro, da vidimo opet da li možemo nešto da dobijemo. Ajde, ajde, ajde. Dobro, ovo puta nema noža, tako da nije nas nešto nahajpovalo. Nije me iscimalo, znaš, ovo je Phoenix Black Light, dobro je, $40, tako da manje više nismo u plusu, gubimo i dalje pare, ali nadamo se da će jedan nož da nas... povadi, možda i rukavice. Ne znam da li da prekinem ako dobijem rukavice. Rekao sam da otvaram dok ne dobijem nož, tako da... Vidjet ćemo za to. Ja iskreno mislim neću ni dobiti nož. Ali sve u svemu, ajde da vrtimo, da vrtimo, da vrtimo. Vrti, vrti, vrti. Nema noža više, sklonio se noževi. Ovo mi se već ne sviđa, ovo mi je barem bilo zanimljivo, razumeš? Ali ovo mi se već ne sviđa, moram da vam priznam. Idemo dalje, nećemo da trošimo vreme na gluposti i to, znači čim se završava, otvaramo sljedeću kutiju. Opet Guardian MK, to smo već dobili, to smo već dobili. Ali, braćo moja, ne izgleda baš najbolje, ne izgleda baš najbolje. $26, $50 košta kutija, ja dobijam M4 A1S Guardian. Ne treba mi čuvar nikako, brate, treba mi samo ovi noževi što se sijaju. A ja ne razumem što ne dobijem to, a moglo bi malo da se... O, brate, još $600, znači nije baš idealno, prošao je jedan nož, ali naravno mi to nećemo. Dobijemo Electric Hive koji je, pretpostavljam, field tested. I $75, to je profit, naravno nećemo da prodajemo ništa, radit ćemo trade up, pa da vidimo da li ćemo da izvučemo neki jak skin. A mi nastavljamo dalje sa kutijama, Golden Coil, okej, crveni skinu i ovo ono, neko je umeđu vremenu dobio... Hydrophonic $750, brate. Velvorn je dobio Wuhan Survivor umeđu vremenu. Ili ne, ona je bila tu. A ja sam dobio... Ja sam dobio najgore. Da, ove su bile tu. 27. da. Kad? U 11. ujutru. Možda je trebalo tada otvaram, ali nema vez, idemo dalje, idemo dalje. Mogu da dobijem nož, bre. Nema šansa da dobijem nož. Izvukao sam možda dva puta nož na sajtu. Naravno, na trade upu sam izvukao brda. Zato imam ovih $1000.
ali ovde mi ne deluje kao da sam blizu noža. Sve mi daje, brate, ovaj Feniks. Ne treba mi Feniks, treba mi nož. Alo, i se čujemo. Prr, prr, prr. Ajde, rešavaj to. Alo, Hellcase, hoću nož. Boli ih ona stvar što ja hoću nož, čisto da vam kažem. Nema za mene, brate, da se malo radujem. Znači, stvarno bih volio da dobijem nož. Stvarno bih volio da dobijem nož. Guardian, brate, Guardian. Containment Breach. Naravno, još sad Phoenix Blacklight. Ovo je ultra battles card, vidi ga na šta liči, druže. Ima peje. $32, do duše nekog razloga. Moj blood pressure je trenutno veoma visoko, brate. Veoma visoko zbog ovog... Znaš... Electric Hive opet, on je opet, ali ovaj, mislim da je ovaj well worn ili nešto, tako da neće biti 70. Field tested, kako on je malo pre bio, on je malo pre, šta je bio, minimal wear, nisam ni iskapirao. Imamo još malo prilike da dobijemo nož, noževi prolaze, ali nikako da jedan stane ovde. Tako da već znate šta nas čeka. Ovo je neverovatno. Uff, baš me zanima da li ćemo na kraju sa trade-upom da izvadimo sve ove pare ili nećemo. Dobro, dobili smo neki profit. Otvaramo ovu i još jednu kutiju. Rukavice! Rukavice! Išljamo bre, rukavice bre, dođi na spermicu bre, $411, idemo! Idemo bre, duži ovamo bre, na spermint bre. Battles card su katastrofa su od $411, hvala braćo. Pretposlednja kutija i dobije se ovo. Ko je ovo? Rema, kako sam ja dva puta Electric Hive, nisam ja da drugi put dobio Electric Hive Minimal Wear. Ovdje, Factory New je malo prebio, aha. I, za kraj, jedna kutija, nema noža, rukavice su dobre, $400. Uf, koliko noževa je bilo. I nema. Nažalost, braćo, nema. Šta je, tu je. Dobili smo rukavice na kraju, to je ono što je bitno. Ipak nije total loss. Ali, za kraj, znam da ovo volite. Sad ćemo sve skinove sa ove stranice. Koji su $350. Pokušati da dobijemo nož koji je $530, a to je Talonknife Stained. Tako da, odmah vrtimo, vrti. Evo noža, jesam vam rekao da ću da dobijem na trade-upu, uvek dobijem noža. Evo jednog noža, idemo. $530, super, to ćemo diskardujemo, to ćemo. Mwah, prelepo. Idemo na pokušaj da dobijemo još jedan, $319. Upgrade na Autotronic, pa ne bih baš rekao Talonknife Stained, ne, Minimal Wear, ne sviđa mi se to, Skeleton, ne, Boom, ne znam, Rust Coat, ovo je može, a? Može ovaj Rust Coat, ovo mi se, ovo bih voleo čak da imam u svom inventoriju. Tako da, braćo, ostajemo na desnoj strani, još jedan trade-up, da vidimo da li možemo da izvučemo, barem da budemo, mislim, ovo kad bi izvuko bio bi u velikom plusu, klik ćemo, ajde. A odmah sam vidio da nema ništa od toga, bre. Šta se radi? Šta je tu je? Uspeli smo nekoliko da izvučemo, nazad mislim da smo oko 950, ja sam sa 1100 počeo, tako da nije baš... Katastrofa ispala na kraju, ali nož nisam dobio, dobio sam samo rukavice, ali šta je tu, nisam imao svako više para da otvaram kutije, tako da sa rukavicama ćete morati da budete zadovoljni, znaš. Kao što znate, nastavite da radite da moje nastavite da te smete, samo nastavite da pravujete, mi se vidimo u nekom sledećem videu. Pa!